koja me ljudi koštala 825 eura. Pozdrav ekipa, kako ste mi ovog dana, evo nas ovdje, nalazimo se u Beču. U Beču se nalazimo, ljudi. Idemo lagano vamo. Centar ćemo malo da se vozimo kroz Beč, da vidite i da upoznate Beč. A ja ću vam pričati šta bi se juče dogodilo i kako sam grešku napravio, katastrofalno. Koja me ljudi koštala 825 eura. Znači, katastrofa. Ali šta da se radi, život ide dalje. Znači, greške se dešavaju, ovdje je svaka greška. Ovdje se svaka greška skupo plaća. Tako ljudi moji, da sam i ja platio svoju skupu. Mislim, znao sam da ne smijem dirati plombu, ali trka frka, želio sam da što prije završim. Govorio sam vam, ovdje ćete doći na pregled kad vas zovnu. Ja sam došao na pregled, on me vratio da parkiram kombi pa da dođem opet. Ja sam opet otišao, parkirao kombi, opet mu došao. Onda mi on rekao, vrati kombi, idi tu vući kombi opet na rampu. Ja otišao po kombi. Tako možda sam malo bio iznerviran što me šalta gore dole bez veze. Ali ne ja veze. Vraćam se, gledam u retrovizor, stoji čovjek u sivoj majici. Ovaj crnik je bio u sivkastoj majici. Ja sam mislio da je on, ljudi moji. Rekao da me ne čeka, rekao da požurim, ja izlazim iz kombija, parkiram naravno tu na rampu, izlazim iz kombija, hvatam se za kombinike, skidam blombe, otvaram vrata, okrećem se, nigdje čovjeka nema, ljudi moji. Ja malo lijevo desno, kad čovjek dole, vozač firme Nadinex, ovom prilikom ga pozdravljam, nisam ni ja skonto, eto, napravio sam sam sebi problem, ljudi moji. Znači, katastrofa. U toj svoj gonguli, izlazi crnik, gleda me, ja držim blombe u ruci, klješta u jednoj ruci, blombe u drugoj. On govori, šta si uradio? Ja govorim, izvinjavam se, šefe, slučajno sam, rekao, preciklo blombe. On se sam okrenu, calen i odem. Samo povuči, pobjeđi, drži, ne daj, kaži, 4.500 eura, kazni. Kako 4.500, šefe, moj barem, što ja radim za 700 eura. Ja radim, reko, za 700 eura. Ti hoćeš, reko, 4.500 eura za 2 minute, reko, da uzmi. Kaže, to nije moj problem, to si ti trebao razmišljati. O tom si ti trebao razmišljati, to nije moja stvar. Ove trake su ovdje da Bog veli sačuvaj. Ovaj već da odade lijevo ide. A ljudi, ljudi. O tom si ti trebao razmišljati. I povuci, potegni, zvali su oni nekakvu djevojku, prevodioca. I sa njim opet objašnjava što je bilo, kako je bilo, ona prevodi. Dodajete što treba da se dodaje, oduzmate što treba da se oduzme. Ali stvarno sam napravio ja grešku, nije niko drugi. Ja sam kriv, blomba se ljudi ne smije dirati dok vam carnik ne kaže da je skinete. Ali ja ne znam što je meni bilo da to uradim, ljudi moji. Eto to,
žurba, trka, frka da se završi što prije crna, da se ide iz tovarki i onda da se dođe ovdje u Beč. Evo vidite ovo. Aha. Kako bi se desilo?
opet se desila stvar da sam krenuo od ozdora, nisam gledao koliko imam paleta, ne su natovali dvije palete, a on su na papirima napisali jedna paleta. Opet nisam pogledao, opet se desila ta greška, dobro brate, hajde šta sviraš, vidio sam se, evo.
dođe ekipa, ću parkirat, pa ćemo se vidjet kasnije, je, samo da kupim nešto, da nešto žvatnim. Pozdrav. I ekipa, malo se halisalo, malo se jelo, sad idemo vama malo, još da se probuzamo, imamo neka 3,5 km, kaže ovdje 8 minuta, e pa eto. Hajmo polako vamo, da se još malo probuzamo po ovom Beču. Smatit ćemo vamo na ovu stranu, lakše izaći. To što smo s kombijem. I eto, eto, malo da se javim iz Bijeća, reko... Sreću leti ponovo. Malo se navigacija pogubila. Što voli pričat, mlada, jeste čuli? Skrenite levo, potom skrenite levo, skrenite levo, skrenit ćemo, moja ti. Nećemo preskočiti skretanje, ne boj se. Ekipa moja draga, lijepa, poštena, znači, rekao sam vam šta mi se izdešavalo i jučer mi je dan bio, znači sve mi je fino, išlo sve glatko, joj rekao pjesma, posao, gledaj kako ide i na kraju sam sebe, ljudi moji, zeznem i to se zeznem da mi se dobro zavrtlo u glavi, ali šta je tu je, ljudi moji, rekao sam vam, idemo dalje, život ide dalje. Vama pričam ovo, da se sutra vama ne bi desilo ovo. Ja znam šta je blomba, znam da se ne smije dirat, ali opet, u brzini čovjek i u nerazmišljanju sve što uradi, evo vidite što se meni desilo. Tako, obratite pažnju na sve ljudi, jer ovaj posao je, kako da vam kažem, specifičan je ovaj posao, nije ovaj posao igra, da se možete igrati, ovdje je svaka greška, skupo se plaća. Evo moja greška ova, pa me koštala skupo, šta ću ja sad? Evo prekriže, nekak je sad strelice, možda su vamo dolikati. Vidim da auto idu, možda su zaboravili da skinu. Znači, ljudi moji, lijepi, čuvajte se. R500 Scania. Dobra, dobra, brate, mili, dobra. I lijepa je, brate moj. Trenutno ja mislim da je Scania jedan od najljepših kamiona na cesti. Evo, ovo je New Generation, što kažem. Kako lijepo leži na cestu, lijepo je vidjeti. Ali nije ni ovaj novi man, ovaj New Generation za odbaciti, ljudi moji. Stvarno je kamion, napravili su ga samo tako. Ali neću vam pričat o kamionima, ljudi pričamo, znači ono po čemu treba da pričamo, ali nemam ja tu više šta reći. Rekao sam vam, držite se, čuvajte se, pamet u glavu, da ne bi lako. Ima tu sad, neko će reći, nek plati gazda lako, onako, ja ću odmah reći, šta će gazda plaća kad sam ja kriv. Da je nešto što on treba da plati, naravno da bi rekao da plati, što ću ja plaćati, ko ja nisam. Ali ovdje sam ja, ljudi, kriv, samo ja i niko više.
Znači ja sam krivi, nema tu. Nema tu nazad, tako je kako je i plati, šuti, trpi i nastav dalje raditi i to ti je to. Ja ne znam, presio se ova kamera, znači ja se malo presio da igram, jer ovaj nosač nekakav je hapipan, nije mi originalni, ali je hapipan. Ne snimam sa Hero, Hero mi se puni dole, snimam s onom svojom starom kamerom Aked, što sam kupio prvu. A Hero, Hero Black 7 je na punjaču, ljudi moji, imam u stvari, imam na njoj video, video što sam napravio, znači od utovara, od carne, od utovara, od špedicije, carne do prelaska granice, do carne, do rascarnjavanja, do do istovara. Eto, samo što istovar nisam snimao, zato što ga istovar je tek sinoć, bilo je možda pola devet, možda i kasnije, ne znam tačno, možda i devet je bilo, nemam pojma, ali uglavnom sam sinoć istovario, nisam htio da snimam, snimio sam eto jutro u odjavu u špicu, snimio sam taj CNN. I eto, ljudi moji, nismo se ništa provozali vamo kroz grad, ja sam mislio da će nas ova nova navigacija provesti kroz grad, ali eto nije. A centar je vam je vamo ovako preko, preko ove rijeke ovdje, nema. Svakak ću vam ja, ljudi moji, 10 puta pješke koje ima u glavi. Eto ljudi moji, nemam više od šta da vam kažem, komentarište video, pretplatite se na kanal ako već to niste odradili i ekipa moja, opalite taj like, raspalite ga štoce što se kaže, a mi se vidimo u drugom videu, pozdrav ekipa!